Ili ste se obe ohladile od slobe, pa vas baš briga. Mislim da je to drugo pitanje. Treće. Ne, drugo. Oba se ohladi. Ne, mislim da oba gori. Nećemo prestati dok se ne smuvamo, nas dve, na kraju. Ne, šalim se. Ja sam rekla Kristini pre neko večer kad smo ovde sedele, rekla sam, namerno sam to rekla, baš zbog ovakve stvari, da ja sve što uradim kad je ona u pitanju, kažem, uradim, da je sve stvarno iskreno. Nadam se čak par puta ovde za stolom i pecnule, tako nešto ono, kad se prekomentariše, kad su bili prilozi i tako to. Tako da uopšte to nije šlihtanje, bar s moje strane, mislim čak daleko da je s njene. Više bi bilo da se ja njoj šlihtam, jer ona nema, mene nema potrebe da se šlihta. Ona mene čak treba, ja sam to njoj rekla da može i da mi pljune u facu. Ja, dosta žena da su na njenom mestu kad su ovde ušle bi mnogo, mnogo, mnogo gore bile prema meni s pravom. Tako da sam ja, mogu da kažem, slobodno zahvalna i drago mi je što je ona prema meni stvarno korektna i drago mi je da mi je rekla mi je da ima tri mišljenja o meni, znači tri kategorije. Jedno mišljenje je situacija koja se ovde desila, drugo je moja slabina veza i treće je ja. Mene je bitno što ona misli o meni, znači nebitno mi je ovo ostalo. Rekla mi je da ima super mišljenje o meni i to mi je bitno. Ja sam joj rekla kako mišljenje imam o njoj i to je to, to je moj komentar. Oko toga ne šlihtamo se, jednostavno prilagođavamo se situaciji jer živimo zajedno i non stop smo tu. Jednostavno ne možemo da izbegnemo jednu drugu. Da sad, ne znamo, da ostanemo do maja, da sad sledećih 5 meseci se mrzimo, da se gađamo, da se polivamo i tako dalje. Mi ne možemo, nismo mi dotična osoba, tamo što uvek ima neki komentar. Jednostavno, Slobodan ima sreće što smo nas dve cool. Jedina osoba s kojima imamo ovde problem, to je Slobodan. I sa njim jedino mogu da ga pljunem i da ga pohvalim. To je moje pravo, naravno da imam pravo i da pohvalim te ja s vremena na vreme. Ti to ne čuješ, da, rekla sam. Čuješ samo ono ružno, ali što se mene tiče, meni je bitno da ti čuješ to ružno i to što ja mislim, jer je to ono što ja osjećam i što ja mislim i mislim da bi trebao to da znaš. Što se tiče Lune, ja sam da rekla da imam tri mišljenja. Jedno je mišljenje da naravno misli sve najgore o njoj što se tiče ove situacije. Rekla sam da je glupo da ne mislim. Druga kategorija, tako kažem, je to što se tiče njihove veze. Meni je to, ja sam rekla, meni je to jako smešno. Oko čega se oni svađaju, meni je to osnovna škola. Ali to je njihov odnos, ne mešam se, imam pravo na svoje mišljenje. I rekla sam da neće to opstati kad izađu. Opstaće neko vreme, ali posle ne. I šta više, mislim da će Luna njega da ostavi. Sa nekim stvarima koje sam saznala ovde, mislim da... Mislila sam prvo da će Luna njega da ostavi, mislim, to je neka moja teorija, da će ga ostaviti zato što će se uveriti da je ono što sam ja pričala, da se ne ponavljam, ali mislim da će se to desiti njegovom greškom, pa eto, glupava sam bila. Volala sam previše. Mislim da će se to desiti njegovom greškom, kako vreme odmiče, to vidim, da će se desiti njegovom greškom i da će ona njega zbog toga ostaviti. Kažem, to je moja teorija, ne mora znači da će da bude istinita, ja sam to rekla više puta. A što se tiče trećeg mišljenja, to je o njoj kao osobi, da ova situacija se nije desila. Mislim da bi se čak i družila sa njom. Mislim da, možda se i ne bi družila, ima neke stvari koje mene možda smetaju kod nje što se tiče tako plane i svađa se oko neke gluposti, ok, svađala sam se ja sa 21 godinu tako, ali ja imam već 29 i meni je to stvarno glupo, ali ajde. Matar, nažalost. Ali smatram da je nama zanimljivo da nas dve pričamo o nekim stvarima, baš zbog ove situacije. Smatram da je zanimljivo, njoj je, ona je rekla da je njoj, da bi ona žela da zna neke stvari, što se tiče mene i Slobodana, kakva je bila naša veza, ona, njoj je zanimljivo, nama je zanimljivo kad razmenjujemo neka mišljenja, ali to se uopšte ne tiče Slobodana, znači mi pričamo o nekim drugim stvarima,
Kažem, možda nam je i zanimljivije da tako, ovaj, da to bude nekako, hajde, kažem, zabranjeno voće, da se družimo ovaj, baš zbog ove situacije. Ne mislim da je bolesno, mi smo to čak prokomentarisali, jeste bolesno u realnom svetu, u ovom svetu mi živimo zajedno, nažalost. Ne možemo da sagledamo situaciju iz pravog ugla. Jednostavno moramo da se pomerimo sa nekim činjenicama, a da smo u nekom stvarnom svetu, verujem da možda bi se videlo, rekli bi možda jedno drugo i neke stvari koje ne bi ovde izgovorile. Izvini, Kristina, pošto sve vreme komentariš. Kaže Kija, ovo su ovde ovakve okolnosti, nažalost ovo ono, kad ja to slušam, meni isto ne kao da je neko nju napolju motornom testerom teo da ona uđe ovde, znači ona je mogla da ostane napolju i da napolju sagleda to realno. Znači, mislim da... Kija, Andri. Okej, mislim da ovaj... Niko nikoga od nas ovde nije naterao i mislim da to kao mogla sam da ostanem napolju, a nisam, ušla sam ovde, znači automatski ona htela da sagleda ovu situaciju iz ugla realitija. Mogla je da ostane da ode na kopalnik, da se zabije negde, da ugasi telefon, da iskulira par meseci dok se ovo ne završi. Ne, ona je izabrala da uđe u epicentar problema i onda postaje kriv đavo. Znači ako si ušla u epicentar, mogla da zvati naravno, ovaj, tako da niko nije birao i niti terao nju da ovde uđe, ušla je svojom voljom, samo voljno potpisala, znala šta će ovde da je čeka, tako da ja to ne pravdam, niti mogu da razumem ovo što ona priča, zato sam komentario se ovde, a mislim da sam to isto ponovio sada, evo ti reci da nisam nešto izmislio. Da, to isto što sam rekao, to naravno. Mislim da je pitanje bilo ovaj, za mene i Lunu, naravno svako ima pravo komentariše, da me pažljivo slušao, ovaj, razumeo bi šta sam htjela da kažem, ošte nisam mislila, nažalost, što se tiče da je meni žaljenje što sam ja ovde, ja mogu da odem kako hoću, mene boli uvo, ali ovaj, mislim da nažalost ova situacija... Ne, pa mogu da odem da platim 50.000 eura i da odem. Ali ovo... Da. Tako da, nažalost se odnosi... Ako bi mogla završim moje izlaganje. Nažalost se odnosilo ne na to da sam ja ovde, nego, nažalost, ove situacije, nas dve ne možemo da imamo normalnu komunikaciju. Na to se odnosilo, ne na to zato što je ovde loše ili ne znam ja šta. Nažalost, ove situacije. A ja, naravno, sam došla ovde... Ovo što si rekla meni, zbog čega je i Luna i ti, svakako, jednostavno dostojanstvo... Rekla sam ja to, da smo nas dve smo cool i jednostavno neke stvari sigurno ne bismo... Sigurno i ona i ja ne bismo izgovorile ovde ovaj, na televiziji, zato što... Nas dve ne bismo izgovorile ovde na televiziji zato što smatramo da... Ali ja mislim isto to, ali mislim kada je već ušao... Ali ja odgovaram ovde ili neko drugi. Što se mene tiče, stvarno ne moram ništa da kažem, mene to stvarno ne zanima. Ustala sam iz poštovanja prema dušici i produkciji i gledala sa kojoj su postavili pitanje. Ja stvarno ne moram komentarisati, može i Bane da kaže umesto mene, pošto on je vrlo jako pametan dečko. Tako da on može slobodno da ovaj, komentariše, ja mogu da sedim ako... Jedan nas je u komentari što svi vidim. Ne, da meni automatski nije dostojanstveno ući u reality, a znaš šta te tu čeka. Znači ona je automatski pregazila sve ljudske neke norme, časti, dostojanstva i svega čim je ušla u epicentar problema. To je moje mišljenje. Svaka čast je Luni i njoj kako se one ovde ponašaju i kako ovaj, sve ovu celu situaciju podnose, ali moje mišljenje je da dostojanstveno nije uopšte ući posle svega ovoga, a kamoli da ona, dobro, Kija komentariše dostojanstvo kad je ona pregazila svoje dostojanstvo kad je već ovde ušla. Ja smatram, evo, samo ću dati kratku repliku na ovaj pametno mišljenje. Ja smatram da ja definitivno nisam pregazila svoje dostojanstvo, čast i tako dalje. Osoba koja je pregazila, to je Slobodan. Pa stizi, ona kao je nekaš mi, ova ja pregazim i ja. Tako da, smatram da... Ne pogađa mene života, majke mi ne, nego ja ne mogu da sedim ovde i već dva ili tri meseca, koliko šta je, mesec dana, konstantno slušam neke priče koje ne piju meni vodu u mojoj glavi. Znači, to je totalno kontradiktorna priča. Isto sam ja tako osuđen, kad je bila ona priča ovde, kad je Kija rekla, on meni neke pare duguje ovo, ja sam isto tako rekao da Kija što je dobila ovde medijski prostor i honorar koji osjećam da je dobar kad je ovde ušla, znači da ona njemu duguje mnogo više para, nego se, ne da bi bila priča o parama, koliko, sto ova njoj duguje para, 15.000
se pominjalo ono. Ja sam rekao da je ona dobila mnogo više para i tek će dobiti kad izađe napolje na konto svega ovoga, nego što je ono dulje. Ja sam to isto rekao. Ne, ja znam zašto Vanja ovo komentariše, Vanja je više puta rekao. Ja nemam ništa protiv toga, ali da neko ovde komentariše neke moralne principe, a prvi je nemoralan, toga mi je muka. Znači ja, ako sam napolju lopov i kradem, ja ću ući ovde i čutati kad vidim da neko krade, ali ja kradem. A ne ono, vidim da Kija krade, kradem i ja. Ja takav nisam. Znači ja ovde nikad ništa nisam ukrao, iako mnogi ljudi krade. Nisam zlatan, ali o nekim stvarima u kojima ja sam u krivu, ja za te stvari čutim. A ne da budem ja visoko moralan, a milion stvari sam loših ovde uradio. Znači, ako ti misliš za sebe da si dostojanstveno, nemoj da ulaziš u jednu priču u kojoj znaš to. Ja bih samo rekla da je Bane rekao da on ustaje da bi bio kadru i da on sve sam toga. Tako da ja potpuno razumem zašto on je toliko moj bitan moj život, jer gledaoci pitaju mene, ne pitaju njega. Žela bih da se zamenim sa Banetom, da njega pitaju, a mene ne, jer on je sam ustao više puta rekao, ne igri istine, da je njemu vrlo bitno da bude u kadru i da on ustaje da lupa gluposti. Nebitan si, Bane, ja bih samo završila ovu priču, ako nije problem, pošto verujem da gledate stvarno ne zanima šta Bane misle, kao ni mene. Ja bih samo rekla da, naravno, smatram sve dostojanstveno, da nisam radila ništa loše ovde, niti ću uraditi, to ljudi vide napolju, vrlo dobro. Normalno da će se za mene kačiti ljudi i da će normalno da komentarišu, ja stvarno nemam ništa protiv toga. To kad oni komentarišu neku glupost, to je njihova glupost, nije moja. Tako da, mnogi su ulazili ovde i komentarisali mene čim su ušli, mislim da se ima jasno zbog čega, ali on je, kažem, sam ustao više puta i rekao da je njemu bitan kadar i da on nekad tako sam lupi glupost, ali on to zna, da ti si rekao to na igri istine. I, ali stvarno mi je nebitno, nebitno mi je šta Bane misli, završila bi priču to što se tiče Lune, nas dve smo lopte dostojanstvene i da bi rekla neke stvari na televiziji, tako da to, nas dve... I da slušam da neko priča o nekom moralu kroz osmeh u ovoj teškoj situaciji, da priča i da se smeje, meni je to strašno. Neko ko je meni pre par dana prebacio kako je meni dao lek, znači to ono je Ja sam poznat po tome da ja ništa ovdje ne komentarišem dok ne dobijam pitanje koje se odnosi na mene. Ne mogu više da slušam da neko priča kroz osmeh, da neko laže i priča o dostojanstvu. To je kao ko o čemu kurva o poštenju i lopov o poštenju. To ko dovodi pitanje moje dostojanstvo može samo Slobodan, a i to mi je diskutabilno skroz. Ja sam ušla da nisam radila ništa loše, nisam jedino kome mogu da kažem kojom prava, to je Slobodan, ja ti u Luni ništa nisam rekla. Ona vrlo dobro zna moje mišljenje, to su te tri kategorije. A što se tiče dalje svega, naravno da svako ima pravo da komentariše i naravno da ja sam ušla ovde, možemo da kažem, ajde, koliko, 3 meseca kasnije, jer ja sam zapravo bila pozvana zajedno sa Slobodanom da uđem unutra. Nisam ušla, ušla sam posle iz mojih razloga koje sam navela. Niko ne treba da se sprda sa time, niti da spušta to na neki loš nivo, zato što je to jedna veoma loša situacija. Naravno, opet ponovim, svako mi pravo na svoje mišljenje, može onda priča što god hoće, to mene stvarno ne zanima, ja imam Bane čovjek, mislim, ja je realno. Tako da može slobodno na kačem. Čućemo Slobu i čućemo Nikolu i Viktoriju.